Poštovano predsedništvo, odbornici, dragi građani, ne bih da komentarišem jer ste dobili sve u prilogu i materijalu u budžetu. Imam samo jednu molbu koja znam da neću roditi plodom, ali ja stvarno molim sve vas u Srpskoj naprednoj stranci u Smederevskoj Palanci da ne budete više ambivalentni i da ne pričate jedno kada me sretnete na ulici, a drugo kada izađete ovde za govornicu. Ja znam da nema ni trunke razuma, dostojanstva, poštenja ili bilo čega što je normalno u vašem lideru Kim Jong Aleksandru Vučiću i nikome ko se nalazi gore u Srpskoj naprednoj stranci u vrhu, ali molim bar vas koji ste malo mlađi, koji ste Palančani, ja razumem gospodina Simića, on je došao iz druge opštine ovde da nama drži predavanje, on nije rođeni Palančanin, ali molim sve vas Palančane da prestanete više sa jurenjem investitora iz opštine Smederevska Palanka. Nemam nikakvih problema i to ste videli prethodnih godinu dana i stojim ovde i kažem molim vas uhapsite me. Hajde konačno, godinu i po dana hapsite, godinu i po dana pričate prazne priče, 75 ljudi iz Demokratske stranke u celoj Srbiji je privedeno, ugnjetavano, maltretirano, pa nijednu optužnicu niste podigli. Uhapsili ste Mišković i pustili ste ga posle mesec dana jer vam je verovatno dao neka finansijska sredstva. Više ta borba protiv kriminala i korupcije se svela na šta? Na to da ste jedin uhapsili lopova iz Despotovca koji je član Srpske napredne stranke jer mu je čovek direktno dao sredstva. Radite šta god hoćete sa rukovodstvom Smederevske Palanke. Nemam nikakvih problema. Ali pošto ne verujem da je Vučić toliko inteligentan da mu prenesem odavde, nije gospodine Vučić investicija na bazenu moja. Ne radi to Kena. Nije to Đurino i Živkovo. To je zarad građana Smederevske Palanke. Tu treba da se zaposli 80 ljudi. Tu treba da se izgradi hotel. Tu treba da se izgradi rehabilitacioni centar. Gde će naša deca koja završavaju medicinsku školu da rade. Treba da se napravi 7 bazena. Čovek tu treba da uloži 3 miliona evra. Lopovi Srpske napredne stranke, batalite više investitore da terate iz Smederevske Palanke. Batalite da pišete prijavu direktoru Simiću sa Kiseljaka. Batalite da zovete Gocu Kostiću u policiju svakog drugog dana. Nemojte da nam terate investitore odavde. To će da ostane i vama, policajci, koji slepo slušate Kim Jonga Aleksandra Vučića, i vašoj deci i svima nama ovde. Pa da je samo jedna žvaka kupljena kako ne treba, ja bi visio na Terazijama. To svi znaju. To svi znaju. Pa batalite više sa razračunavanjem sa političkim neistomišljenicima na taj način. Motka ima dva kraja. Ničija nije gorela do zore. Ni Titova, ni Miloševićeva, ni Đinđićeva, ni Koštuničina, ni Tadićeva. Pa neće ni Vučićeva. Ali trebamo posle toga da se sretnemo ovde i da vidimo šta radimo za grad. 6 meseci ste nas držali u mraku. Vi iz Srpske napredne stranke. Jedva smo se izborili preko međunarodnih institucija da dobijemo struju i da dobijemo reprogram. Sad hoćete da nam oterate investitora. Pa neka 10 ljudi dnevno dođu u Smederevsku Palanku zbog tog investitora. Pogledajte koliko će to značiti našoj privredi. A gde će ti ljudi sipati gorivo, gde će kupovati da jedu, koji dođu u Smederevsku Palanku? A zar je nekom iz Beograda lakše da ide u Petrovac ili u Soko Banju ili da dođu u Smederevsku Palanku? Sram vas bilo zbog ovoga što radite. Ja znam da ste vi nesposobni da uradite bilo šta iz Srpske napredne stranke. Pa čak ne možete ni vašem odborniku iz Kusatka da vratite auto koji su ukrali. To je 11. auto koji je ukrađen u Smederevskoj Palanci u poslednja 2 dana. Doktor Nebojša Stefanović, čak ni to ne može da reši. Pa Srbiju ograđuju, kao 1804. godine dižu zidove oko Srbije. Prvo Mađari, pa će verovatno doli na jugu to da nam se desi. To je politika Aleksandra Vučića. A o javnom dugu koji je 79% BDP-a, pazite, 79% već. Prošlog puta, nažalost, je bio 75%, kad sam rekao, sad je već 79%. O zaduženju od 10 milijardi evra, o kanalu Morava-Vardar, o Mercedesu koji je evo samo što nije, koji je Vučić kačio na kamionu i ostalim lažima i prevarama, neću da pričam. Molim vas, batalite investitore da privodite u policijsku stanicu. I vi, gospodo policajci, nemojte da sve poslušate, a znate da to što radite nije u skladu sa zakonom. Pustite investitora da izgradi nešto za Smederevsku Palanku. Pa ako to nešto nije legalno, kad on to izgradi, kad mu mi
2 miliona evra uložim u Smederevsku Palanku, to je Ston, onda vi nas sve pohapsite jer on tu investiciju ne može da nosi na leđa u Petrovac. Pustite da Smederevska Palanka malo živne. Nemojte više da maltretirate taj naš narod. I dođite mene slobodno da uhapsite. Evo ja stojim tu, čekam vas već 2 godine i vi ništa. Nije valjda da nema nikakvih dokaza, puna su vam usta kriminala i korupcije koje se dešavaju u opštini Smederevska Palanka. Ja znam da Vučić nema ni srama ni obraza. Onda ima srama i obraza, ne bi išao u Srebrnicu, tamo treba da ide neki državnik, ali ne on. Jer je on đubre koje je tražio da se za jednog Srbina ubije 100 muslimana. On je huško narod i pravio paravojne formacije 99. godine kao ministar u vladi informisanja. On je rekao da će ubiti Slavka Ćuruviju, a sad istraže njegovu ubistvu. Možemo da se vratimo malo i unazad. I da, Demokratska stranka je najgora, jer je 2000. godine došla u razrovanu i bombardovanu zemlju sa prosječnom platom od 25 evra. A 2012. je ostavila u toj istoj zemlji prosječnu platu 365 evra. A sada je prosječna plata 330 evra. To je uspeh Aleksandra Vučića. Ali sve to na stranu. Mene ne zanima šta se dešava u Beogradu i Novom Sadu. Mene interesuje Smederevska Palanka. A trebalo bi vas da interesuje, naprednjaci, da ne slušaš gospodine Simiću slepo tvog vođu, jer je njemu lepo sigurno. On se mnogo nakrao. Njegov sin ide po najelitnim restoranima, troši po 100.000 dinara za večer. Njegov brat je uzao kredit od 22 miliona evra na tuđu ličnu kartu. Svako ko ima 2 razreda škole i ko je jedno bio u banci, zna da tamo za 100 evra vam traže krvnu sliku i sve ostalo. A kamoli 22 miliona evra. Tako da su to lopovi koji su se nakrali do sada, ja o njima ne brinem. Ja brinem za našu opštinu, koja je bila bez struje, koja je bila bez vode i sve to rešavamo uz pomoć međunarodne zajednice. Jer oni neće da nam pomognu ništa. Samo prete i maltretiraju. Nemojte slepo da ih slušate i pustite, nemojte da pišete krivične prijave ljudima koji još nisu došli u ovu opštinu. Jer to je investitor, on ima pare. On će da ode u neku drugu opštinu. A to vi hoćete. Da ode u neku opštinu gde je na vlasti Srpska napredna stranka. Pa nećete uspeti o tome. Daćemo sve što treba da zaštitimo te ljude. Kako su oni stekli novac, mene ne zanima. To je čovek koji donosi 2 ili 3 miliona evra da uloži u našu opštinu. Ako treba, klečeću ispred njega da uradi tu investiciju. I znam, kažem još nešto. Pa sve je urađeno po zakonu. Pa sve je urađeno po zakonu. Pa nisam ja pravio tender i gospodin Đurić. Pravio ga Dragan Milić koji radi ovde 30 godina. I brz zbog njega treba da vas je sramota. I zbog ove Goce Kostić koja nije ni moja ni Đurina politički. Već radi ovde 30 godina i vi je zovete za sve da se konsultujete s njom. Bar treba da vas je sramota zbog ovih građana koji jedva čekaju tu investiciju. Da ne idu više i troše gorivo i svoja finansijska sredstva u Soko Banju ili u Petrovac. Već da to imam u našem gradu. Bar zbog njih treba da vas je sramota. Jer ja znam da Vučić nema ni srama ni obraza. Ali nemojte vi da se ugledate na njega.